Pozdrav youtuberi, u današnjem klipu igrat ćemo Minecraft Sky House map, kao što vidite. Vrata za propast. Samo nešto poranije da je vidljivost. Svetno. 10. Evo, na početku šta dobijete? Dobijete led, kofu s lavom, voda, zemlja, pesak, blok trave, hrast, semena, životinje, undeva i ledenice. Pre nego što počnem bilo šta da pravim ili radim, prvo moramo izaći napolje. Kako ćemo izaći napolje kad ovdje je kamer? Za početak ćemo morati to da rasturimo. Čak neću sad ni da rasturim, pošto dovoljno. Dobili smo ovako. Da, mislio sam ovdje ću gledati to i radit ću. Čekaj, što je radim? Aha. Ovako. Vraćam ovdje mjesto. Ne, ovdje. Ne, kako da ti spomnim. Već sam počeo i već sam završio. Jao ljudi, i sad ovo mogu. Kao što ako neko hoće snimat ću još epizoda, ovo je samo neko. Ako neko želi da snimam, kako kažem. Ovdje neću. Ali mi još to nećemo. Napravili sam ono pravo. Mada nam bez prava još neće biti potrebno. Zastavimo se. Svaćemo ovo samo. Da, što se to radi? Da se brzo vidi. Sam stignem do donaći. Da ću da nađem. Ne znam da sam bilo da. Nisam. Da stavimo ovdje. Da, htio sam pokazati šta sve ima na ovom. Vidite, kada otvorite vrata, gdje možete vidjeti. Imate dole rudi kao koji ćemo na nogove. Vidite, metala dosta. Imamo gore sobu u kojoj imamo krevet i došporetan. Naravno možete vam se. Idemo dalje se vodimo. Naravno da ne. Da, još što se tiče ove epizode. Dobili smo kokošku, svinju, kravu, ovce. I sve po dve. Da, ali u sljedeći tek epizodi. Tek u sljedeći epizodi ću moći da napravim farmu. Da, i nešto što će mi presaka nisam dobio što će mi presaka.
Može se to mjesto. Da, kad sam već počeo nešto da radim, da završim. Recimo voda, kofa, ovo. Da se to ne uradim u ovoj epizodi do 4. Sve ću ovo da popravim u sljedeću epizodi. Tu i tu dajem vodu. I suši. Da bi se napravio izvor mjesta. Da. Kako mi da potrebimo 10 upata, ne znam. Pošto mislim da može se zraviti. Mora da ima više ba. Evo ovdje mašinu. To je to. Tu jedna. Tu. Čekaj ovdje. Nije tako. To je neki bunar kao bez. Ovdje. Ovdje stavimo ovdje sve. Nebitne stvari. Krevetem. Desetim problem. Tako. Ja. Bit će potrebno malo vremena da raste. Ne mislim malo, bit će malo. Ja bih već u sljedeći epizod, ako izraste drvo, mogao da malo proširim ostrvo. A već sad bi mogao ovdje malo probati, da vidim što je na strani. Dobro, s druge strane nije ni malo. Pošto sam... Šta sam te uzet ću da posajem odmah penicu seme. Jer to će nam isto biti potrebno. Hrana. Gdje sam došao? A da. Pogrešio sam stranu. Mada to ne možemo ovo epizod ništa. Izvini kućice, ali moram ovdje radim. Žao mi je. Ali... Dobro. Izvini kućice, ali... Samo će mi 3 biti dovoljno. Da napravim odmah pik. Tako. Da imamo odmah malo kan. Šta sam ja uradio sad? Što se stvorio obsidian? Ovo je mjesto. Nije mi jasno, ali... Neću odmah potrošiti ovo kamenje. Čekaj, nije mi jasno što se stvorio obsidian. Dobro, mada nije bitno. Mi ćemo malo da povećamo nivo. Ups. Samo koliko dobro će. Sakupimo kamenje.
Ali stvarno mi nije jasno. Šta sam to pogrešio? No, neću ja bijem glavu, ima lave dole scip. Čak sam 6 dobio kabičića. Ono pada. Nekaj jutro. Ovo sam slučaj. Da nemam nekako. Ako danas ne ubiju. Da sada nemamo. Napravit ću od... Da. Onda ću napravim ovaj. Pika. Kada nastavim sad. Kupim što više kamena. Čekaj, ovo se lakše više kupiš ovo ne mogu. Ovo je najlakša makinica. Tako da ću. Kupim ovo kamenčića. Nije mjesto što je na prirodu. Da, kad sam već to kupim metal. Mora da ima sigurno ne. Čim mora da ima negdje. Kako se zove? Još ovo. Evo, sad imamo 4 metala. Da stavimo da se odnos priču. Stavit ću se škorec. Dakle, ne sam mi mogu da se umaramo. Ja sam neki sigurno. Što je sa stavim? Pa ukapirao sam tek sad. Vjerovatno zato što je ovdje morao da se uradi onaj... Morala je rupa da bude. To nije sigurno. Tek sad ukapirao. Čekaj, što sam teo nešto. Da imam još 2 kamenčića. Ukupno, daj sam dosta kamenčića. To što sam isplanirao. To je 4. Da, kad sam već proširim ovdje. Još ću ovdje da stavim generator ovaj da stavim. Da ne ovo drvo kod da zna da će jedin srasti. Malo podržim ostrovo i tu mislim da sam drvo kod da kraj. Vama sviđa na kraj. U komentar napišite ako želite još da smo još Minecraft Sky House epizoda. Što dosta kada ću prošli kada možeš sve da
enter kao komentar. Samo jedan je bio. Ostavimo ovdje metal. Sad će mi trebati štraće, izvini kućice, ali još mi se odnosi. Šalim se malo. Trebamo nam malo da se pićem. I dovoljno 4. To bi došlo otprilike oko 6 metara. Mislim. Idemo dovoljno setimo. Da isprečimo. Da, nešto najbitnije mislim. I sad opet moram nastaviti kućice. Kada dam. Zraštujemo ovo sve. Ovo je sve. Da. Pošto nam... Ne znam zašto će nam trebati ono. Koji ću odmah jače naći. Ja vidim nešto stvari. Idemo odmah na to strat. Otvorimo. I to je to što se tiče ove epizode. Naravno, rekao sam već malo pre, ako želite još da snimamo like, subscribe i u komentar napišite ako želite. I to bi bilo to što se tiče. Pozdrav!